Cilj posete galeriji Čedomira Krstić, predstavnika Udruženja likovnih umetnika Srbije, najvećeg udruženja likovnih stvaralaca Srbije, da se na licu mesta upoznaju sa likovnom scenom Pirota, vide u kojim uslovima izlažu umetnici i, što je još važnije, uslovima u kojima stvaraju. Ovakvim posetama širom Srbije pokušavamo da decentralizujemo situaciju jer, nažalost, kažu predstavnici debatno-istraživačkog tima ULUS-a, 80% članova ULUS-a živi i radi u Beogradu od oko 1000 aktivnih članova. Nažalost, u Srbiji je kultura, kao i razne druge oblasti, izuzetno centralizowana i u suštini kroz aktivnosti poput ove, zapravo poseta različitih gradova i opština širom Srbije, mi kao opet predstavnici udruženja nastojimo da malo obrnemo sada logiku, da mi odemo u neka druga mesta i da posetimo lokalne umetničke scene, da vidimo ko tu radi, šta radi, koliko ima naših članova, koliko ima aktivnih i ko bi zapravo mogao da postane naš član, jer upravo ideja udruženja jeste u povezivanju i saradnji oko važnih pitanja za likovnu i vizualnu umetnost. Ovakve posete su od velikog značaja za same umetnike jer su uslovi rada u kulturi centralizovani, ističe Bojana Nikolić, članica Nove art scene, i dodaje da u manjim sredinama poput Pirota udruženja funkcionišu privatnim zalaganjima umetnika. Mi smo kao udruženje Nova art scena aplicirali sa jednom molbom za dodelu prostora u okviru renoviranog doma vojske, tako da se nadam da će grad uslišiti tu našu molbu. To bi upravo iskoristili kao prostor za pedagoške namene, za naša okupljanja, za neka kreiranja novih ideja i novih kulturnih predstava grada Pirota na kraju krajeva, gde, lepo ste rekli, ima šta da se vidi. I koji je specifičan po mnogim svojim kulturnim i pikturalnim, da se tako izrazim, osobenostima. Galerija Čedomira Krstića najreprezentativnija ustanova kulture u našem gradu, punu podršku godinama pruža pirotskim stvaraocima. Godinama se radilo na otvaranju širem krugu ljudi ove ustanove, koja je danas mesto okupljanja ne samo likovnih stvaralaca, već i drugih poslenika kulture. Saradnja sa ULUS-om je takođe izuzetno važna. Galerija kao takve institucije i treba da bude, da im pruži sve uslove, pre svega izlagačke, ali svakako smo potpore i za njihova izlaganja van Pirota. Sve ono što možemo i što je u našoj moći, tu smo, i mislim da to tako treba da bude, s obzirom da smo otvoreni za bilo koje sugestije, savete. Mislim da do sada su mogli da budu zadovoljni. Dodaje da uprkos činjenici da uvek imaju otvorena vrata za izlaganje, pirotski umetnici imaju problem sa nedostatkom prostora za rad, okupljanje i realizaciju novih ideja. Smatra da bi ideja o rekonstrukciji zgrade nekadašnjeg internata Pedagoške akademije, gde su umetnici Pirota imali svoje ateljeje, bila dobro rešenje. Dodaje da bi bilo dobro možda nastaviti razgovore sa nadležnima o mogućoj rekonstrukciji te zgrade. Treba rekonstruisati ono što može i što je već živelo u jednom periodu, dakle treba ga oživeti ponovo i napraviti jedan kutak gde se mogu okupljati svi umetnici, ne samo likovni, nego tu i pesnici, dakle da na jedno mesto bude skoncentrisana mladost. Prošle godine ULUS je radio veliko istraživanje uslova rada galerije u Srbiji, kojim je obuhvaćena i Pirotska galerija, koja je, kažu članovi ULUS-a, važan akter i nosilac kulturne scene ovog dela Srbije.